Ćao dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo da pravimo jedno jelo od mladih krompirića. Ono može da posluži kao zasebno jelo, a može da posluži kao i prilog. Prije ovog jela otvorite flašu vina, sipajte i popijte malo. Pre svega uzet ćemo mlade krompiriće, to je naše glavno jelo, i ovako sa krpom ćemo malo da ih očistimo, da ih oljuštimo, da im speremo nečistoću. Mlade krompiriće ćemo da isečemo ovako na kriške, staviti u posudu za pečenje. Zatim ćemo da uzmemo i šampinjone, njih ćemo isto ovako rustično malo da isečemo i da dodamo sa mladim krompirićima. Dodat ćemo i jednu papriku, možda 2 paprike, koristit ću baburu zelenu, vi možete i šilju, možete bilo šta želite. Sada je vreme za začine, ja ću da posolim naravno, dodat ću bibera, dodat ću malo origana i dodat ću belog luka u prahu. Sve začine ćemo suptilno dodati jer ne želimo da nijedan preuzme dominaciju. Na kraju neizbježna je svinjska mast, ona će dati savršen ukus ovom jelu. Ne morate da štedite na njoj. Mast ovako lepo utrljajte da uđe u sve sastojke. Da bi još više obogatio ovo jelo i možda ga napravio kao glavno, ja ću dodam malo suve kobasice. Kako ko voli, naravno, ovo je malo, ima ovčetine, ja to obožavam. Sve će to da ide u rernu na jedno 220, može 250 stepeni, pa dok ne bude onako hrskavo, na jedno 35 do 45 minuta. Dok se naši krompirići peku, ja ću sebi da ispržim jednu gurmansku pljeskavicu da pojačam ovaj obrok, ali on je dovoljno izdašan da ne morate to da radite. Evo, naši krompiri sa povrćem su gotovi, oni su, verujte mi, jako ukusni, mogu ovako sami da se jedu, u isto vreme su sočni, spolja su hrskavi, tako da vam ja od sveg srca preporučujem ovo jelo. Ako vam se svidao kanal, zapratite ga, to je potpuno besplatno, delite video i lajkujte. I kao što ja volim da kažem na samom kraju, nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijatno!